Sutra je Sveti Nikola, najčešća slava među Srbima, a s obzirom na to da ta slava pada u vreme Božićnog posta, na trpezi bi trebalo upravo takva hrana i da se nađe. E, tim povodom uživo smo sa našom Milanom Kadrić, ona je ispred jedne ribarnice. Milana, reci nam kakva je ponuda i koliko možemo da vidimo u kadru iza tebe, stvaraju se polako gužve. Stvaraju se u kadru i iza i ispred mene. Ovo je najfrekventniji deo našeg grada, pa shodno tome smo došli i u jednu od najposećenijih ribarnica, svakako detaljnije o ponudi sa mojom sagovornicom. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Evo vidimo da je gužva ispred vaše ribarnice. Šta prvo nudite od ribe? Jeste, gužva je već čitavo u nedelju. Nudimo dosta sveže ribe, zamrznute ribe, pečene ribe, tako da imamo za svakoga ko želi da kupi, može da dođe i da nađe za sebe po povoljnim cenama ribu. Šta najčešće, za šta se najčešće vaše mušterije opredeljuju? Da li je to pečena riba, da li je to nepečena riba, šta kažete i kakve su, koje su cene? Pa mi uglavnom imamo akcijske cene vikendom, a u nedelji smo stavili čitavu nedelju akcije, tako da oni koji žele sami da spremaju ribu, kupit će svežu ili zamrznutu, premda u zadnje vreme mnogo ljudi se odlučuje za pečenu ribu, ne žele da pripremaju sami kući, tako da mogu da dođu i da kupe i pečenu ribu. I od pečene, i od sveže, i od zamrznute uvek imamo u ponudi akcije trenutno. Od sveže ribe pastrmka nam je na akciji i sveža morska riba brancin i orada. Koliko nam je potrebno za 1 kilogram? Pa od 350 dinara pa do 1000 dinara, zavisi od kvaliteta ribe. Šta kažete, da li su ovo konkretno u ovoj nedelji sve svečari koji dolaze da pazare kod vas ribu? Pa jeste, to su ljudi koji slave Svetog Nikolu i međutim ove godine se kupuje riba nešto manje nego ranijih godina zbog epidemije, tako da za najuži krug porodice svoje, tako da nisu neke velike količine, ali svakako ispoštovat će post i kupit će za svoje ukućane. Koliko sam ja uspela da vidim kratko, nije samo riba u vašoj ponudi, imate vi tu neke još riblje specijalitete, da tako kažem, kao domaćica jedna. Šta biste nam predložili da pored ribe, jel da klasične, može još da se nađe na slavskoj trpezi? Pa dobro, može, ja sam dalmatinka i preferiram morsku ribu, tako da ima mnogo specijaliteta od morske ribe. Po mojeni je brodet na dalmatinski način jedan od njih. Takođe može i salate, riblje salate. Imamo i bakalar koji ovdje manje ljudi zna kako da se sprema, ali i on može na više načina. Eto, to je. Dobro, još jednom da nam kažete koje su cene šarana, smuđa, ribe koja možda i najčešće se prodaje. Pa šaran je 449 dinara kilogram. Mi smuđa trenutno nemamo. Imamo pastrmku po ceni 469 dinara. Ide dosta oslić iz kuša, koji također su na akcijskoj ceni 329 dinara, skuša 349 dinara. Eto, to su povoljne i kvalitetni proizvodi i sveži. Odlično, hvala lepo na informacijama. Vraćamo vas unutra, jer pada ova susnežica. Hvala lepo. Dakle, eto, čuli ste cene ribe, imate, znači, mogućnost da kupite i sirovu ribu, pa da je pečete kod kuće ili već da kupite gotovu ribu. Dakle, sutra je Sveti Nikola, jedna od dve najčešće slave kod pravoslavnih naroda, tako da eto, već sada svim svečarima želimo da provedu onako kako dolikuje slavu i naravno da se pridržavate svih propisanih epidemijskih mera, dakle bez većih okupljenja. Da, samo u krugu, najuža porodica. Samo najuža porodica jeste.